Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice mogu... Iz prilede septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Zbog radova na izgradnji brze pruge Stara Pazova-Novi Sad, vozovi neće saobraćati u narednih godinu i po dana kada govorimo o vozovima u Staroj Pazovi. Veliki broj Staropazovčana koristi autobus kako bi stigao do škole, fakulteta ili do posla i gravitira i ka Novom Sadu i ka Beogradu. O funkcionisanju drumskog saobraćaja u Staropazovačkoj opštini govorimo sa našim gostom Zoran Tomašević iz radne jedinice saobraćajnog preduzeća Lasta Srem u Staroj Pazovi. Na početku da saznamo, zaduženi ste za autobuske stanice ne samo u Staroj Pazovi već i u Inđiji, ako se ne vara. Tako je, upravo ste. Ja sam ispred saobraćajnog preduzeća Lasta Srem zadužen za potpuno funkcionisane obe stanice, znači u Staroj Pazovi i u Inđiji. Recite nam samo što se tiče saobraćajnog preduzeća Lasta, nešto više. Čini mi se da je prošle godine bio obeležen značajan jubilej u tome koliko godina ste na tržištu, da tako kažemo. Jeste, hvala vam na tom pitanju. Da vas ispravim, ne prošle, nego pretprošle godine. Naime, naše preduzeće je formirano 1947. daleke i mi funkcionišemo u sistemu Laste AD Beograd. Mi smo još uvek akcionarsko društvo sa većinskim državnim kapitalom, ali smo, da kažem, ovo je posebna jedinica u okviru Laste kao Lasta Srem, koja se sačinjavaju dve jedinice, Lasta Stara Pazova i Lasta Inđija. Rekli ste mi, od 47. godine funkcioniše ovo preduzeće, da li je to od tada funkcioniše autobuska stanica u Staroj Pazovi? Ja nemam tačne podatke, imam neke iz arhive koje me jako zanima. Stara autobuska stanica se nalazila otprilike sada gde se nalazi pošta u Staroj Pazovi i tu iza. Ona je već 60. godina iseljena gde se sada trenutno nalazimo u Ćirila Metodija i tada funkcionišemo tu i naša garaža se nalazi u Kamenjarovoj broj 45 prema Vojki. Nekako vest koja je aktuelna ovih dana jeste da su vozovi stali kada govorimo o ovoj ovde sredini, dakle neće saobraćati zbog radova na izgradnji brze pruge Stara Pazova-Novi Sad. S druge strane, onda onima koji neće da pale sopstveni automobil da idu na posao, pogotovo školarcima, preostaje autobus kao jedino prevozno sredstvo u narednim godinu i po dana. Pa ajte da čujemo kako funkcioniše saobraćaj, odnosno drumski saobraćaj i autobusi kada govorimo o relaciji Stara Pazova-Beograd i Stara Pazova-Novi Sad. Da, pa upravo ste, veliko interesovanje jeste i putnika, da kažem vas medija u posljednje vreme zbog zatvaranja tog dela pruge, to je opšte poznat stvar zbog međunarodne pruge Beograd-Budimpešta. Ono što je činjenica da građani opštine Stara Pazova, kad je školstvo, a mogu slobodno da kažem i zdravstvo u pitanju, više gravitiramo mi iz opštine Stara Pazova ka Beogradu. Mi sa autobuske stanice imamo, za sada mogu da skromno kažem po meni, dovoljan broj polazaka. Mi imamo 24 polaska iz Stare Pazove ka Novom Sadu. Te polaske obavljaju 9 različitih prevoznika. Primetili smo povećeno interesovanje po broju prodatih pojedinačnih i mesečnih markica ka Novom Sadu, tako da mi imamo, rekao sam, 9 prevoznika, da ne nabrajem, mogu da nabrajem da je to Lasta, Riva, Jedinstvo, Vranje i tako dalje. Cene pojedinačnih karata se kreću od 350 dinara koliko iznosi Lasta do 470 dinara drugih prevoznika. Ono što smo također primetili po povećanoj prodaji i pojedinačnih karata, samim tim iz markica i markica, to je iz Inđije. Možemo da se složimo da građani i opštine Inđija više gravitiraju ka Novom Sadu, da se tamo školuju, da idu tamo u srednju školu, da idu tamo na fakultete, da se tamo čak i leče. Mi smo zbog toga napravili jedan lokalni prevoz koji kreće iz Krčedina ka Novom Sadu. S tim što on kreće iz Krčedina, nastavlja ka Beški i iz Čortanovaca uzima putnike i putuje svakodnevno ka Novom Sadu. Tu smo imali do sada 10 polazaka koji kreću u razdoblju od 4 sata i 40 minuta ujutru zbog ljudi koji idu, rekao sam, ili na školovanje ili čak na posao, ima dosta takvih primjera. I ubacili smo 11. polazak
da bi poboljšali taj prevoz, jer opet naglašavam, iz Inđije se vidi osetan porast i markica i pojedinačnih karata, eto prosto što oni kao opština više gravitiraju ka Novom Sadu. S jedne strane imamo tu sreću da nam je Beograd na svega 30 km kada govorimo o Staroj Pazovi. Kakva je situacija kada govorimo o autobusima, odnosno polascima za Beograd? Siguran sam da ima mnogo više polazaka nego što je, na primjer, u slučaju Stara Pazova-Novi Sad. Ma jeste, tu ste u pravu. Mi tu imamo veliki broj polazaka, a oni također kreću od 5 sati ujutru do 23 u povratku, zbog, naravno, rekao sam već na početku našeg razgovora, opština Stara Pazova, to ne mislim samo na Staru Pazovu kao mesto, mislim i na Podunavlje, pogotovo Podunavlje gravitira ka Beogradu. Mi smo to uz pomoć naših saobraćajnih inženjera, da kažem, napravili dobar, po meni, dobar tajming, da se tako izrazim, autobusa, i smatramo da su naši putnici preveženi. Normalno fokusirani smo na polaske, da kažem, školske, jutarnje, i za posao i u povratku također. Da, ono što je interesantno jeste da veliki broj Staropazovčana ide u srednje škole i u Batajnici i obrnuto, oni dolaze i u Staru Pazovu u srednje škole, i tu i Zemun i Beograd. Ono što možemo sada, kada smo sve pomenuli srednjoškolce i prevoz, najveću brigu imaju roditelji kada čuju da njihovo dete hoće zapravo da ide u srednju školu ili da studira u Beograd. Kakvu mogućnost pružate srednjoškolcima i studentima kada govorimo o funkcionisanju, uopšte o tome koliko treba da izdvajaju na mesečnom nivou, što zavisi opet od cene mesečnih karata, i da li lokalna samouprava učestvuje u olakšavanju roditeljima kada je u pitanju ova velika stavka u kućnom budžetu? Naravno, kako da ne? Kada pričamo o toj temi, ja bi to, ajde kažem, odvojio na đake i studente koji gravitiraju ka Beogradu i na đake koji sa čitave teritorije opštine Stara Pazova putuju u srednje škole i, da kažem, gimnaziju u Staroj Pazovi. Ono što bi naglasio na početku ove teme jeste da mi kao saobraćajno preduzeće, kada su mesečne markice u pitanju i te kategorije koje ste spomenuli, znači đaci i studenti, mi u startu dajemo pri formiranju cene 40%. To je naša politika, naše kuće, i mi ćemo u budući tako nastaviti. Opština Stara Pazova je također učestvuje u toj ceni, krajnjoj, da kažem, za krajnje korisnike, za budžet roditelja, kao što ste rekli, također sa 40%. Pa, recimo, mogu da naglasim neke cene, recimo, iz Stare Pazove do Zemuna je karta mesečna, za bezbroj, naravno, polazaka, 2850 dinara, do Beograda je 3030. Ta politika opštine, a politika i naše kuće, Laste, se neće menjati. Ono što je značajno pojeftinilo kućni budžet, da se tako izrazim, je od formiranja lokalne vlasti 2012. godine napravljena jedna akcija, koliko ja imam informacija, imam odličnu saradnju sa opštinom Stara Pazova. Oni su došli kod nas sa idejom da cena prevoza iz opštinskih mesta Stare Pazove bude krajnje korektna, da se tako izrazim. Tako da mogu da kažem da, recimo, mesečna karta od Starih Banovaca do Stare Pazove košta 525 dinara, ali, recimo, iz Krnješevaca do Stare Pazove 750 dinara. Kako se postigla ta cena? Mi smo u tim razgovorima isto nastavili našu politiku da regresiramo sa 40% ukupne cene, a opština Stara Pazova čak sa 80% od jedne pune cene. Tako da mi imamo, moram da pohvalim zaista opštinu Stara Pazova, odličnu saradnju. Oni ispunjavaju korektno svoje obaveze. Koliko čujem, u posljednjih nekoliko godina je gužva u školama i u gimnazijama u Staroj Pazovi. Naravno, ne samo zbog cene karte, nego zbog kvaliteta školovanja, ali ta saradnja će se sigurno u buduće nastaviti. I ono što ja mogu odgovorno da tvrdim sa ovog mesta, da se cena karte u ovoj školskoj godini sigurno neće menjati. Zaista, za svaku pohvalu, i deluje nestvarno da za 750 dinara tokom celog meseca srednjoškolci iz Krnješevaca do Stare Pazove putuju. Ono što moramo da napomenemo, sem srednjoškolaca i studenata, ko još ima pravo na, kažemo, na umanjenu cenu karte, odnosno na te
takozvane popuste, jer najbitnije je to kada putujemo da znamo jesmo li mi u tim kategorijama i možemo li mi da ostvarimo pravo na neku umanjenu cenu karte. Kako da ne, kod nas naglasio sam, svi studenti i đaci, to je kod nas isto, potpuno je ista cena, kažem, mjesečne karte za studenta koji putuje i školuje se, studira u Beogradu, i za đaka. To je kod nas potpuno ista cena. Ono što bih naglasio, mi imamo još tu nekoliko kategorija đaka koji ostvaraju te popuste. Mogu da naglasim, recimo, primjer opštine Pećinci. Opština Pećinci ima jednu politiku da sponzoriše, tako da se izrazim, i regresira svoje odlične đake. Naime, u toku polugodišta svi odlični đaci imaju potpuno besplatan prevoz od strane opštine Pećinci za sljedeće polugodište. Oni nama dostave spisak tih đaka, đak se samo pojavi kod nas na šalteru, na autobuskoj stanici, mi mu izdamo mjesečnu markicu i tako funkcioniše svaki mjesec. Drugi popust koji daje opština Pećinci za svoje đake koji se školuju u Staroj Pazovi jeste 15% bez obzira na prosek, što bi rekli, u školi. Recite mi, ako se ne varam, kada govorimo o školarcima romske nacionalnosti u opštini Stara Pazova, imaju li oni neki popust? Kako da ne. Tu bi još jednom ponovo naglasio opštinu koja zaista izdvaja određena ozbiljna sredstva da stimuliše pogotovo pripadnike romske nacionalnosti, da utiče na njihovu socijalizaciju, na njihovo obrazovanje. Naime, svaki mjesec ja u dogovoru sa sektorom opštine koji se bavi nacionalnim manjinama, dobijem također spisak đaka romske populacije. Isto, princip je isti. Ja dobijem spisak, oni dobiju potpuno besplatnu markicu, naglašavam da imaju besplatan prevoz bez obzira gde se školuju i studiraju. Da li je to Novi Sad, da li je to Beograd, da li je to Zemun, cena je potpuno besplatna. Već kad pričamo o tim ugroženim kategorijama, ako smem tako da se izrazim, imamo odličnu saradnju sa Centrom za socijalni rad. Naime, mi, evo, mogu da kažem za prethodni mjesec, mi imamo preko 160 imena, što đaka, što studenata, koji dobijamo od centra pomenutog. Oni isto ostvaruju potpuno besplatan prevoz, bez obzira na relaciju gde putuju, to je gde se školuju. Ako mi dozvolite, ja bih naglasio da mi, kada smo pravili taj ugovor sa opštinom, to je Centrom za socijalni rad, mi iz Laste, kao, da kažem, društveno odgovorna firma, sponzorišemo svaki mjesec 20, što đaka, što studenata, oni putuju na teret Laste, i to je praksa koju ćemo mi sigurno nastaviti i od nje nećemo odustati. Ovdje zapravo govorimo o školarcima iz socijalno ugroženih porodica. Dakle, na onaj broj koji dobijete iz Centra za socijalni rad, još dodatnih 20 vi negdje stimulišete. Što se tiče samo učenika romske nacionalnosti, dakle, rekli ste da su oni potpuno oslobođeni plaćanja tog izdatka kada govorimo o prevozu, bez obzira na uspeh. Tako je. Pomenuli smo malo kako funkcioniše saobraćajno preduzeće Lasta i uopšte ove radne jedinice u Staroj Pazovi i Inđiji. Kod vas je negde stalno aktuelan taj konkurs za vozače koji bi stekli, da kažemo, praksu upravo u ovom preduzeću. S jedne strane, imamo stalne konkurse kojima se traži, u kojima se otvorena radna mesta, s druge strane, možda i nemamo dovoljno vozača koji bi htjeli da se upuste u sve to. Pa ajte da nam kažete o čemu se tu radi i kakvi su uslovi uopšte funkcionisanja u vašem preduzeću kada govorimo o vozačima. Da, kada ste pomenuli već tu temu, mogu da kažem da je problem voznog osoblja, kako se mi saobraćajci izražavamo, ili vozača, generalno problem, čini mi se, države. Svedoci smo toga da što se više otvaramo ka Evropi i koliko svi znamo da je vozač jedno profitabilno zanimanje postalo u Evropskoj uniji, da sve više vozača i sa i bez iskustva odlazi u Evropu. To je njihovo pravo, ali mi kao saobraćajno preduzeće, a koliko znam i mnoga saobraćajna preduzeća na teritoriji Vojvodine i Beograda, imaju sličan problem. Mi trenutno imamo dovoljan broj vozača za funkcionisanje saobraćaja sa svih aspekata. Međutim, kod nas je stalno otvoren konkurs za vozače. Pomenuli ste da smo mi firma koja je stvorena 1947. godine. Ja apelujem i pozivam vozače, ako hoće da se oprobaju u tom poslu, kod nas je konkurs, ponavljam, stalno otvoren. Mogu da se jave kod nas u
našu direkciju Laste Srem u Kamenjaravu 45. Ono što treba da posjeduju, to je ono što zakon nalaže. Za početak, dozvolu D kategorije, oni se prijave, mi tu imamo saradnju, to je isto zakonska kategorija i mi hoćemo jedan psihotest, imamo ugovor sa odgovarajućom licenciranom kućom koja se bavi tim i posle toga dođu kod nas, mi im garantujemo dobru obuku, profesionalnu obuku, dobre uslove za rad, platu redovnu i stalnu, ugovor za početak na 3 meseca, a ako ispune kriterijume, dobijaju ugovor na neodređeno vreme. Ponavljam, eto još jednom, da iskoristim ovu priliku da pozovem vozače da dođu da se oprobaju u tom poslu. Mnogi vozači, naši koji su radili ovde sa teritorije opštine Stara Pazova, sada voze u Beogradu u našem odseku za međunarodni saobraćaj. Znači, voze destinacije ka Evropi. To je Pariz, to je Amsterdam, to je Italija. Jer kvalitet uvijek ispliva, ja ih još jednom pozivam da probaju, da dođu i da se okušaju. S jedne strane ste pomenuli da ima dovoljan broj vozača. S druge strane, na adresu naše redakcije je stiglo pitanje koje se tiče onog famoznog kašnjenja koje je u cijeloj Srbiji. Sad, kako je situacija kada govorimo o tome? Da li autobusi kreću na vreme? Da li ima kašnjenja? S jedne strane imamo putnike koji su stalno nezadovoljni jer i 5 minuta im je mnogo, a s druge strane možda nisu upućene se tog dana dogodilo nešto tom vozaču i tako dalje. Pa ajte, evo, ovo je sada prava prilika da negde apelujemo i na sve one putnike vaše koje prevozite, kakva je situacija kada govorimo o kašnjenju? Pa, vaši gledalci će sigurno znati koji su vozači obični, kao što smo mi, u slobodno vreme, da je saobraćaj, mi kažemo, volimo da kažemo saobraćajci, saobraćaj je živa stvar. Kašnjenja ne mogu da kažem da ne postoje, dešavaju se ne samo Lasti Srem, nego svim prevoznicima, dešava se da na putu, recimo, da su velike gužve. A šta su najčešći razlozi, pored velike gužve na putu? Pa dešava se da nama, da kažem, žargonski rečeno, iskoči neki autobus, onda dispečer reaguje i onda pokrije tu liniju. Ja se sve žargonski izražavam. Recimo, dešava se da recimo lokali koji idu na autobusku stanicu, pardon, železničku stanicu u Batajnici da bi pratili vozove, naiđu na veliku gužvu u Batajnici na frekventnom putu Beograd-Novi Sad, recimo kod Nove Pazove, da se desi neko kašnjenje. Opet kažem, dešava se, saobraćaj je živa stvar. Mi u našem dispečerskom centru koji radi 24 časa stalno smo na liniji sa vozačima i gledamo da najkraćem mogućem roku ispravimo to, što znači da bi naš krajnji korisnik putnik što manje kasnio. Kada govorimo o funkcionisanju međumesnog saobraćaja, na primjer veliki broj Golubinčana putuje na posao u Staru Pazovu, pa imamo iz druge strane i ljude koji iz Krnješevaca dolaze u Staru Pazovu kako bi radili u tim velikim kompanijama. Kako je funkcionisanje međumesnog saobraćaja? Ima li tu nekih problema i šta tu treba unaprediti? Da li treba nešto unaprediti? Ako dozvolite da vas ispravim, međumesni saobraćaj, mi volimo da kažemo saobraćajci odavde iz Laste Srem, to su opštinske linije. Vi ste mislili sigurno na te opštinske linije. Pod međumesnim saobraćajem podrazumemo linije za Beograd, Novi Sad i tako dalje. Pa mi, da kažem, možda cifre suvoparno zvuče, mi dnevno sa radnim danom sa autobuske stanice imamo preko 160 polazaka što se tiče tih opštinskih linija. Znači, mi smo povezali recimo Stara Pazova, Vojku, Krnješevce, Šimanovce i Deč, zatim Golubince, Popince i Pećince, Surdug, Belegiš, Stari Banovci i Novi Banovci koji gravitiraju ka Staroj Pazovi. Mi tu ti opštinski redovi vožnje, oni se jednom godišnje overavaju u opštini. Znači, mi, naš tim saobraćajaca, saobraćajskih inženjera, napravi te redove vožnje, takozvane turažne tablice, to ode u opštinu na razmatranje. Bez dozvole opštine mi ne možemo da obavimo ni jednu liniju. Zakonska kategorija je da se svake godine ti opštinski redovi vožnje overe, a naravno, mi smo to gledali da ti polaci budu usklađeni sa početkom radnog vremena, sa početkom prvog školskog zvona, a naravno i sa završetkom da bi se vratili građani u svoje mesto. A imamo linije, na primjer, imamo jednu liniju iz pravca, da li se dešava da ima jedan autobus u prepodnevnim satima i da, na primjer, pojedini putnici čekaju do podneva kako bi stigli, na primjer, iz Golubinaca do Stare Pazove i iz Popinaca do...
Pa iz Golubinaca ne, ali recimo kad ste spomenuli te linije koje ređe idu, to je, znate kako, mi smo pravili, mi poslujemo tržištu. Naravno, gledamo da uvijek izađemo u susret našim putnicima i ne možemo da kažemo da ista frekvencija saobraćaja iz Stare Pazove ka Deču ili recimo ka Podunavlju. A se radi ta analiza koja... Da, da. Radi se analiza, mi čak u toku godine, pre završetka školske godine, angažujemo ili studente ili đake sa teritorije opštine Stara Pazova, to je, se, da kažem, popularno kaže, anketiranje i putnika i snimanje linija, i onda na osnovu toga zaista pokušavamo da pojačamo te neke linije. Pomenuli ste Kadeću, koje zaista radimo na tome da budu češći i da putnici iz tog kraja, da kažem, budu zadovoljni. Kada govorimo o redu vožnje kao načinu na koji uopšte, može li red vožnje da bude razlog kašnjenja? Pa red vožnje ne može, ne bi trebao da bude razlog kašnjenja. Red vožnje je nešto što mora da se ispoštuje. Da kažem, domaći zadatak za naš dnevni domaći zadatak. I on, ako se ispoštuje u celosti, kašnjenja ne sme da bude. Može da bude eventualno kašnjenja zbog uslova na putu. Opet kažem, saobraćaj je živa kategorija, desi se eto, neka saobraćajna nezgoda, da je tu jednostavno dok policija ne može da izvrši uviđaj, ne može da se krene dalje u saobraćaj. Da ne bi bilo kašnjenja, vrlo je važno da autobusi budu u ispravnom stanju. Pa mi recite kakvo je tu stanje, kakvo je stanje autobusa kada govorimo o saobraćajnom preduzeću Lasta Srem? Jeste, mi trenutno u Staroj Pazovi saobraćamo sa 22 vozila autobusa. Ono, kad je bezbednost u pitanju, bez malo skromnosti, hoću da kažem da Lasta je po tom pitanju striktna, a na kraju krajeva na to nas i obavezuje zakon koji je jako rigorozan, po meni naravno ispravno, zbog dobrobiti svih građana. Zakon kaže da za sva putnička vozila u toku jedne godine mora da se obavi tehnički pregled. To kaže zakon, a kako je u praksi? Zakon kaže da tako mora, a zakon o autobuskom prevozu kaže da mora da se obavi dva puta. Tako da, mi smo dužni svakih 6 mjeseci da obavimo kompletan tehnički pregled koji podrazumeva po novom zakonu jako rigorozne i striktne stvari. Ono sa čim nema igranja, da se tako izrazim, to je upravljački mehanizam, to je kočioni sistem, a uredba Ministarstva saobraćaja infrastrukture o tehničkim pregledima je jako striktna i mogu slobodno da kažem, odgovorno da kažem da mi iz Laste brinemo o bezbednosti i da nam je to zaista na prvom mjestu. Čak će se desiti da možda ne izađe autobus, ne da možda nego sigurno, ali ako nema sve kategorije koje sam malo pre naveo da bi putnik se bezbedno prevezao. Da li to znači da u svakom trenutku postoji potvrda o tehničkoj ispravnosti svakog autobusa? Tako je. Tako je. Mi smo u našoj garaži u Kamenjarovoj 45 napravili takav sistem rada. Mi to zovemo dnevno neka. Znači, svaki autobus koji sada vidite u saobraćaju, on je juče prošao tu dnevnu negu. Na toj liniji dnevne nege mi imamo zaista iskusne i proverene mehaničare. Taj kanal dnevne nege nama radi od 05 ujutru do 1 posle ponoći. Zašto u to vreme? Zato što se nama oko pola 1 završavaju sve linije i ti autobusi koji završe, recimo sinoć su završili u 12, oni se kompletno pregledaju bez potvrde i pečata tog mehaničara i njegovog potpisa gde on odgovorno stoji iza toga da je taj autobus bezbedan za saobraćaj. Autobus ne sme, po našim pravilima, da izađe na liniju. Ono što bi ponovo naglasio, da se striktno vodi računa o kočijom sistemu, o upravljačkom mehanizmu, o točkovima, o stanju motora i odgovorno tvrdim još jednom da su autobusi naši bezbedni po zakonu, a i po našim merilima. Dobro, zašto onda dobijamo mi kao putnici obaveštenje iz kolega koje rade u saobraćajnom preduzeću Lasta Srem u Staroj Pazovi, da je razlog kašnjenja pojedinog autobusa kvar na isto? Pa desi se. Ako on ne kreće pre 5, a da nema tu potvrdu? Tu apsolutno znam šta sam rekao i stojim iza toga. Znate šta, on kad izađe u saobraćaj, desi se, da kažem, žargonski rečeno kvar, u stvari defekt. Autobus, ako nije bezbedan da se vrati u garažu, mi imamo našu šlep službu, koja po zakonu krutom vezom mora da doveze to vozilo nazad i možda, što kažete,
putnici možda u tom nekom vremenskom periodu kada se izgubi neki polazak, dok ne domestimo drugo vozilo, mi ne krećemo dalje u saobraćaj. Prošle godine su sve autobuske stanice, ako se ne varam, imale obavezu kada govorimo o licenci za pružanje staničnih usluga. Podsjetite nas, da li je saobraćajno preduzeće Lasta Srem u Staroj Pazovi i Inđiji dobila tu napokon licencu za pružanje staničnih usluga i čini mi se da je bio neki problem pa ste morali naknadno da... Jeste, vi ste dobro obavešteni. Početkom prošle godine uredbom Ministarstva za saobraćaj i infrastrukturu, koja se bavi autobuskim stanicama, donešene su jedne odredbe koje su, mogu da kažem, na prvi utisak stroge. Međutim, ona kaže ovako, da svaku licencu, svako stajalište, pošto sad postoje neke stanice koje nisu dobile licencu, imaju samo status stajališta. Šta to znači? Da bi mi kao saobraćajno preduzeće mogli da naplaćujemo peronizaciju prevoznicima, da bi mogli da naplaćujemo peronsku kartu, mi moramo imati određenu kategoriju stanice, to jest po novom zakonu licencu. Postoji nekoliko aspekata da bi saobraćajno preduzeće, recimo kao mi, dobili tu licencu. Prva je da smo 100% vlasnici zemljišta na kojem vršimo tu radnju. Druga zakonska kategorija, lica koja predstavlja autobusku stanicu, mora imati neke bezbednosne provere i od samog ministarstva dobiti licencu. Mi smo u Staroj Pazovi, mogu da kažem, po izlasku u februaru mesecu prošle godine, po izlasku inspekcije, naglašavam da su nam u isto vreme došle dve inspekcije, i pokrajinska i republička. Bukvalno se kontroliše sve. Šta su zamerili? Pa zamerili su jedinu koju smo imali zamerku, jer po toj uredbi ministarstva, da kažem, delu zakona, mora imati peron visinu veću od 4,2 metra. Mi u Staroj Pazovi posjedujemo 12 perona. Mi nismo imali u tom momentu, znači u februaru mesecu, toliku visinu, imali smo na jednom peronu, a zakon kaže da bar jedan peron mora imati 4,20, mi smo imali 4,10. Gospode inspektori su to uveli u svoj zapisnik, dobili smo privremenu dozvolu i dobili smo rok od 3 meseca da ispravimo tu, slobodno da kažem, grešku. Mi smo napravili jedan sastanak kod nas u Lasti Srem, napravili smo uputili smo javni poziv zainteresovanim preduzećima, podigli smo nastrešnicu, ne na 4,20 koliko kaže zakon, nego na 4,50 i ne na jedan peron, nego na tri perona, jer smo smatrali kad taj posao radimo, da ga uradimo kako treba, tako da Stara Pazova, a pored naravno drugih aspekata, a zakon kaže ovako, moramo imati ozvučenje, moramo imati mokri čvor, moramo imati higijenu na zavidnom nivou, moramo imati video nadzor. Mi smo sve to ispunili i opet naglašavam, mi smo u junu mesecu prošle godine dobili, naravno po ponovnom izlasku inspekcije, gde su izmerili visinu tih perona, ponovo kažem, na 3, na 4,50, sad možemo da primimo double deckere, popularno rečeno duple one autobuse. E sad, situacija u Inđiji je išla glatko, da kažem, stanica u Inđiji je među prvima dobila tu licencu. Mislim da je samo stanica u Vrnjačkoj Banji dobila pre nje, zašto je ispunjavala u startu sve uslove. Opet kažem, eto, mi smo dobili licencu, licenca glasi na 5 godina, znači do 2022. mi možemo da naplaćujemo svoje usluge. Naravno, ministarstvo i inspektori imaju u svakom momentu pravo, što se dešava, da dođu u inspektorat i da obave uviđaj i da nam daju za to zapisnik. Samo za sam kraj da nam kažete, ulagali ste dosta u renoviranje unutrašnjosti, da kažemo, zgrade u kojoj funkcionišete. Da li je potrebno ulaganje i, da kažemo, spolja? Jeste, da. Sad prvim, mislim, putnici, naši građani znaju, ja smatram da je naša higijena i uopšte usluga u okviru same stanice na jednom, ajde da kažem, zavidnom nivou. Mogu slobodno da kažem na evropskom, pošto sam putovao i obilazio sam i autobuske stanice u Evropi. Što se tiče spolješnosti, ono sa prvim lepim danima sada, ostaje, ja sam već kao šef autobuske stanice trebao određeni materijal koji sam dobio, čekamo lepe dane da završimo kompletno krečenje zidova oko autobuske stanice. Novu rampu smo dobili, ofarbat ćemo ogradu,
u saradnji sa lokalnom samoupravom, konkretno sa čistoćom, ljudi iz čistoće su bili pre neki dan kod mene na sastanku, napravili smo jedan dogovor da malo sa inženjerom za hortikulturu da napravimo, još da oplemenimo biljke na autobuskoj stanici. Eto, ja kao neki šef, da se tako izrazim, držim do toga, zato što smatram da smo mi opština koja zaslužuje takvu autobusku stanicu. Verujem da vam je brzo prošlo vreme koje smo, da kažemo, utrošili na razgovor o funkcionisanju radne jedinice saobraćajnog preduzeća Lasta Srem u Staroj Pazovi i Inđiji. Vama hvala što ste odvojili vreme i što ste govorili za naš program. Hvala vam na pozivu. Naša saradnja je uvijek bila dobra. Ja sam bio ubeđen da će se tako i nastaviti. Hvala još jednom. Poštovani gledalci i slušalci, hvala vam što ste i ove nedelje bili sa nama. Vidimo se mi u četvrtak od 20:05 u emisiji Strogo lokalno. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice mogu biti organizovane. Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.